Kako ti delo ovako teša, jesi imao prilike da sedneš malo da popričaš sa njim? A dete, brat. Dete koje misli da njegove izjave ovaj, odzvanjaju u javnosti, znači. Da su praćeni i da ima utjecaj. Ne znam ja, ono, nisam jasni ljudi. Koji želje da budu mudri, znaš. Sad koliko bi ja sad stavio neki status na story o stanju Ukrajini, nešto se proserem ko bulja i onda to zvuči kao da sam ja mudar. A u stvari me boli kada samo da ne smislim crvenu ljudi. Kakve su bile reakcije posle te emisije? Si zadovoljan generalno, kako ste ljudi videli tu? Pa boli me uvo, brate. Znači, ako hoće da gledaju, ne gledaju, pa neće, ne more. Mislim, ne, ja tu šta. Da nešto se tvar ja tu ložim na to, će biti 100.000, šta sam rekao, da li će to nije da se pomače. Boli me uvo.